čeka nas mnogo lepih stvari, ali ja sam pre toga u ovom trenutku da se pozdravljam sa svima neizmerno srećna. Jer to je jako lepo videti ponovo ljude koji su došli na Radio Dane. Mi smo zaista jedna velika porodica koja se uvećava svakog dana, prijatelji čiji se broj uvećava svakog dana takođe. I divno je biti na mom mestu, divno je biti predsednik RAB-a. Dakle, mnogo stvari nas čeka, mnogo stvari je interesantnih i prošlo, u kome smo uvek imali negde vrlo ozbiljan stav, ali uvek smo bili jedni uz drugi, uvek smo imali isti stav. Možda je to negde jako važno, što je jako retko za udruženje, ali kod nas je to tako. Jednostavno, mi se borimo za struku, borimo se za što bolju poziciju radija i u tome smo jedinstveni, uvek bili i sve činili da to baš tako bude. Dakle, u nekim sledećim danima čekaju nas novi zakoni. RAB Srbija ima svog predstavnika, radi se o dva zakona. Prvo će biti zakon o javnom informisanju, a zatim zakon o elektronskim medijima. U oba zakona učestvovaćemo kao aktivni pisci i to je ono što je negde druga strana ove cele priče, jeste prijateljstvo, jeste ljubav, jeste ogromna podrška i snaga, ali je i na nekom medijskom nebu veliki ponder RAB Srbije. Mi učestvujemo u svemu, u svim donošenjima svih akta koji su vezani za zakonodavstvo i apsolutno sve što se tiče medija. I zato sam ja jako ponosna, jer smo se mi upravo našli u tom redu. Šta bi moglo da bude poruka ovih radio dana? Možda je rano da o tome pričamo, pričat ćemo na kraju kada budu prošla sva predavanja i kada se možda malo slegnu utisci, ali šta smo na početku poželjeli svima? Želili smo svima da ostanemo uvek ovako složni, jaki i da ona prva priča RAB Srbija, kad smo se okupili, da kada se budemo stegnuli ruke jedni drugima i jako se oduprli svim nevoljama, problemima i svemu što nam stiže, da ćemo biti jači, da ćemo uspeti i da ćemo osnažiti. I tako je i bilo od početka. Radio stanice RAB Srbija, lokalne, regionalne, koje su na početku negde možda bile slabije, sad su mnogo jače i njihova snaga je sve jača i jača iz dana u dan. Mislim da će to biti poruka i poslednjeg panela koja govori upravo o lokalnim radiostanicama i o tome koliko radiostanice lokalne se bore za svoj opstanak i koliko ljudi na lokalu vole da slušaju svoj radio i koliko je važno da one postoje i rade, e da isto tako budu i uspešne u tom radu, u smislu da njihov proizvod bude crven kao što je crven radio, a to je crveni tepih, crvena ljubav onih ljudi koji veruju u radio, a to je ta osnovna naša priča o prijateljstvu. Dakle, radio je prijatelj i zato je poruka ovih radio dana upravo ovako kao što možete ovde da je pročitate.